Daljinsko očitavanje vodomera uskoro i u Pirotu, najavljuje direktor javnog preduzeća vodovodi kanalizacija Zoran Nikolić. Mi imamo inkasate koji idu od kuće do kuće, imaju neke lupe ili štapove pomoću kojih to glade i čitaju. To je dosta spor proces, a mi bismo želeli da to ubrzamo i da pouzdanost čitanja bude potpuna. Znači, daljinsko očitavanje podrazumeva da naš inkasant prođe ulicom i da u roku od par minuta stotinak vodomera ili 200 bude očitano i automatski se prenosi ovde u naš centar, idu štampanje računa i na taj način bi mogli da skratimo vreme ispostave računa na mesec dana, to sada nije slučaj, što će svakako biti dobro za potrošače da mogu da kontrolišu i potrošnju vode, dobro je na kraju krajeva i za vodovod, jedan dobar servis ćemo imati i eto kažem, na taj način ćemo nadam se uspjeti da i naši potrošači budu zadovoljniji, da imaju prave informacije. Vodovod očekuje i nastavak posla na pripremama za izradu projekta izgradnje gradskog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Mi već dva meseca intenzivno radimo sa konsultantom Setek koji učestvuje u čitavom ovom projektu i čitav niz aktivnosti će se tokom ove godine odvijati na terenu. To naravno naši potrošači ne vide, možda u ovom trenutku ih to i ne interesuje previše, ali kažem najmanje godinu dana upornog rada na merenjima, na tehničkim rešenjima, na elaboratima, analiza kvaliteta vode, sve to mora da se uradi i pripremi pre konačne projektne dokumentacije. Bez svih ovih elemenata ne možete da uradite ni projekat. Ugovor o izgradnji ovog postrojenja potpisan je prošle godine. Vrednost je oko 14 miliona evra. Postrojenje će se graditi sredstvima Nemačke razvojne banke KfW. Planirano je da izgradnja počne 2021. godine.